世界杯腳球賽已經結束啊，若相關產品也袂甲寫叫。不過呢，這活動若結束，真儕物件攏變做是廢堆啊。伫咧呢，北馬基頓呢有一間工廠專門回收這世界杯球衫，佮家己重新設計過，咱做回來看賣。世界杯腳球比賽時長長滾，北馬其頓這間小工廠內底，車衫的師傅手嘛停袂落來。不過，伊毋是咧做新的球衫，是甲一領擱一領，原底可能佇咧比賽了後，就互單掉的國家隊球衫，改做是 fashion 的狀態。Oni više sad nose na van svetsko, a mi već pravimo kolekciju od te dresovi, da se spremamo, da kažemo, za posle svetsko prvenstvo. Ta roba će se slobodno da možemo i da im pokažemo što može da se napravi ta roba već. Kao unapred, umjesto da se koriste stari dresovi, koristimo novi. 這間工廠和荷蘭的工會盤 FC88鬥陣合作，當當職業腳球隊也是國家隊換贊助的廠商，或者是改簽新的服裝品牌的時陣，原底球衫就會佇市場判定愛報廢。一般來講，攏會集體消費，啊毋過因甲球衫再生創造，變做是球衫的救星。Ako mi objasniš da postoji 20 milijuna komada tekstila što stane posle ta celo svetsko prvenstvo, tek onda shvate ljudi koliko je ozbiljan problem što ima i da nudim mi neko rešenje za to. I mislim da su oni to dobro prihvatili do sada. 業者帕維奇就講，所有第二擺創造的產品，攏經過用心設計製作，保留原底運動衫特殊的設計甲想法，甲獨家那球隊的記號。畫面當中，這個大卡網就要用3領球衫才做會出來，細卡網就要用2領底褲，帽仔就要用1領底褲。Zato mi je mnogo lepo da se vide da gledamo da koristimo detalje što su njihovi, znači ovo što je te 3 boje što se koriste u shorts se vrati nazad u kačket isto. 這間工廠今嘛有7個員工，逐個月做3000項產品，其中大部分出口去荷蘭，再個銷去歐洲。因個這體育比賽了後廢棄的物件，創造出新的循環經濟價值，員工嘛感覺真驕傲。公視新聞，施惠中編譯。